Ako želite kupiti jeftini pouzdane FIFA 15 coinse, posjetite stranicu MMOXB i iskoristite kupon kod PranHD za dodatnih 5% popusta. I veliki pozdrav svima ljudima, moje ime je PranHD i dobrodošli u novi epizod na mom kanalu. Evo, kao što vidite, danas snijamo GTA 5 online, znači snijamo jedan heist. Danas su sa mnom Mehinjo, Stipe i Insane, pa evo, neko vas pozdravim po jedan. Pozdrav. I evo, ovako ćemo, dijelimo svi jednako, nećemo biti škrti, iako bi Stipe trebali dati manje. Ja hoću više. Stipe, može to biti samo manje, ili sad ili... 30%, inače nema ready. No. Evo. Inače ovo je neki 6, 7, 8, 9, ne znam ja više koji pokušaj. Easy. Ano. Ajde. Njemu je govno. 80. Koji je to džuk? Kaj to? Ajde ti strider je, moment. Ajde, ajde, Stipe. Rega su nabavno plega. Ode bol. Opa, idemo. I sad kad sam možda najloši jav, ejdu kurac. Nisam tu bio, očet sam pa popit vode. Ima slušalice. Idemo. Ovo je, brate, HyperX-a slušalice. Da. Gle, koja sam sranio, ovo za Insane, a da ne mogu, moram smehom. Meho, gdje si? Insane-ovac, ti letiš po svoje... Po svoj avion, al? Evo sad lijepo razgledavamo Mehin auto. Stigo smo ljudi, stigo smo. Crni, otvaraj. Dej, zatvori vrata. Tako je. Ja, na, evo, otvaram vama vrata poslije ulazi. A imam još 3 minute, evo će. Kreni onda, kreni. Još ovaj bus, nema uopće kontrolu, zove me ništa. Reci. Zakon je, opa. Aha, meho i ti bus, a? Laganeni. Laganeni. Koji ti je ovog put? Tek drugo. Ima, ali imaš one bombe, one stiki bombe? Valjda? Pa da uništiš. Šta je meho, pa lako nešto. Da se ne preplaši ovaj. Još koliko imaš? Mogu ga uništit na 20 razli. Dobar, ne, koliko imaš do tamo? 2 km. Moram ja da uzletim, brate. Idi. Ajde, ne serije, pušti me sam unutra. Koliko ti minuta piše, sej? 3:44. Upa, lepio da češ. Frank poče trči. Ok. Onako, lagano. Kad ti dođe ovaj avion, izbjegavajte da ga tako da letiš iza njega. Kako se beše točkoj, na G, tako? Da. Unutra. Tako je. Gotač. Nemoj da se guraš. Ajde. Samo chill, bajo moj. Gde ste ekipa? Gdje ste ekipa? Jesi kako je ovaj bus dosadan. Prašt. Sreća gdje kako je meni bilo. Uljo. I cepaj. Drop it.
Da ću ja stignem, brate, još imam još 2 minuta. Daj mi, ne, sada nešto stičeš. Od svega. Pa čekao sam, brate, ovog, da. Stičeš. Vjerovatno, možda. Aj, meho, samo brzo. Da. Znači, ne bi nas kofol trebali tankovi gađali. Kako tenko? Opet džezica, brate. Samo drag, nije to sve. Dobro, ne, baš sad ono... Jebe malo lakše, ali nije to sve, da će nas pustiti ovako. E, ja letim na krov, brate, onako, no, op. Ja sam zapeo na kamenu. Jesi ti već došao do ovdje, Insane, di si? Vidiš me. Ni najbliži. Bine Wood. Ja prelazim u drugi. Al ćeš ti. Ti ćeš gore u kuru. Gde si? Ma evo ja razmišljam kako da uništim ovo. Ajde, požuri brate, upit će me ovi. Ma znači, stidem ja polito ovo. Da, nemojte se zabavati. Bok te normalno. Moram, pa to mi je dio misije. Tiki pomoć. Dio misije da si zajebao. To je dio moje misije. E, a kako ovaj sticky bomb? Fuck. Dobro, imamo još jedan život. Druga priča, aktivirao sam dok sam bio pored toga, okej. Okay. Ko si ti Tarzan, ne? Jesuse, baš. Može se desiti. Ne može. Baš ništa. Aj. Valjda sam ih bio previše stavio, jedno osam. E, sad pokupi si sve jedno osam. A dva staviš, jebote. Znam, baš sam htio što više na krcu. Neću sad ići pored njega da ga jebeš, kompa. Ruži, ima tu neke štitova okolo. Kaj, požuri, brate, imam još 50 sekundi. Kako 50 sekundi? Pa le... Dobro, iza zida sam i opet dođem do njega. Ti imaš 50 sekundi, ja ovo sam moram gledati. Ti bježi od ovoga i to je to, kako se kuda. A kako da bežim od toga, brate, još nisam tamo stigao. Kako nisi, pa bio si tu blizu. Pa bio sam, vrtim se, brate, još nisam ušao u tu zonu. Pa proleti iznad toga, čovječe. Pa je, pa treba da me skine sa raketama. Koji ti je bog? Ma kaj bi te skinuo, letiš iza njega, ono... Ja ću s ovim, pa idem. U, da, da. Evo, ja sad uzdjet ćem, ajde, možeš letit, e. Ajde, tamo ću. Ja. Idemo pokušat, ne umret. Raž. Jesi ti sam misl spucao, jesi? Samo headshot bio moj. Gdje ste vi negdje visoko, čekaj. Samo headshot. Aj, pušaj ne dva direktno u mene, a vidim te. Ja, ga vidiš li još? Ne vidim dio ovaj, a evo ga tu je. Sad ću ja njega, treba ga prvo na cilje. E, ovo je već zabavnije nego ove gluposti. Sam je ovdje gol... A pravi, ono pratit će raketu. Coming. Da. Ha, ček. Nijemo te gdje si ti. Požuri. Machine gun. E, missiles, dobro. Evo tek sam namislio sad oružje, sad sam da ga nađem. Lik mi se sakri iz ove ograde žičane i neren ga ubi. Jot, kak je tako nisko leti? Umri više. Ja sam neko tebe tu. Ti ga pohodio više. Ko je ovo neko žičan u ograde? Leti, pada, gotovo je. Smatra je gotovo. Pa jebote. Eto, umri sad. Evo ti imaš jedno. Umite kufri. Veselim se. Moje. Ja posle moram da sletim, ja ne znam da sletim. A to sad kažeš, a? Insane, hoće ti biti pilot. Može, može, može. Ja znam. Stali. Manji. Nekako nisam previše pouzdan. Neko, pusti mi štit, neko! Stvorit ću se na ovaj, evo za drugi. Evo ga li, ej bre, gdje si? A idu dvije rakete za njim, lagano. Je li jedna pogodila? Nemam pojma, nije. Aj, eksplodirale su prije onda, evo sad ću. Meho, mislim da smo sjebali. Kuca me. Da smo sjebali. A nemoj ga brže. A mislim, kad se sad digao ovo u zrak je... Kako bi sjebali, pa... Pa ne idemo mi van, ali bose, pazi me. Čekaj, pusti. Daj, kad će se stvorit ono sranje. Al to sad, zato kad poslije neš moć vratit.
Znam, da, čekam da se stvori, jeba. Ej, Sen, čovječe! Nemojte opet glupi. Nemojte bi glupi. Pa nisam ja kriv, ja letim, čovječe. Ni, niko nikad. Pa ja letim isto, šta ja radim? Pa zašto u mene? A vidiš, to kad si pilot, to jednostavno moraš raditi, to te izaziva. Zašto letiš pored, ispod, preko mene? Gde si? Zaobiđu me, čovječe. Pa bio sam iznad tebe, onak tik. Se stvori ovaj jebeni štit, to je stvar. Više da idem, brate, zbog ovog. Ajde, rokaj ga! Ja se moram isto malo obnoviti. Čekaj da mu se približim, da ga naciljam. Evo ga, moje. To ne da prođe. Moram malo obnoviti. Znači, kak je uspio ovo proći? Evo, pa da. Ajde, diži se, kompa. Evo, mrtav je meho. Evo mene, završio gablec. Ja povećavam mi se ovo za pilota, brat. Tek druga crta puna. Samo ti što dalje od mene, ajde. Nemoj opet, joj čujem te na slušalicama da si mi blizu. Samo prelječe ispod pored. Nemoj te poti izazivat. Pa znam pucat po njemu, ali ti letiš između. A brate, zašto mi prošla raketa, brate? Pa znam jel si proletio pored nje. Jed kažem, eho, to je jednostavno, ako si pilot, moraš tako stari radi. Nema još ništa. Pa ne, razumijem u čemu je sad stvar, ali... Da, ja bi više dao riječenje. Voli izazove. Voli izazove. Jebate, koliko ovaj može preživjet? Neho, vidi ga. Insane, zaobilazi me. Nakon ovih dolazi još jedni, znaš. Ja mislim sve. Još jedan dole. Gaj za kontenera. Čekaj. Smo gubili? Da. Ja, evo ih sad. Probašao si ga. Ma da. Hvala što si mi informirao, gotov je. Jesi vidio eksploziju u vrhu? Imaš ti metaka, ja više nemam jebote. Jebi ga. Pa jebote, kako ti pucaš to jebote? Joj, insane, ne, gled! Joj, kad će mi... Joj, neću komentirat, ne želite znaš što želim. E, a još sam se okrenuo ovako, brez, da bih mogo se utrođen imati. Što manje znate, to bolje, da. Kako je ovo lošo, je. Ovo da se stimo, brate, da vidite kako je ovo. Ja sam pustio kontrole, ja sam rekao da je ovo gotovo, čovječ. Usro se drugi pilot. Evo ga. E, puca me! Evo ga, govim, kolik, tajnje, dolazite vi! Ja nemam kaj dolazi, to on ide. Ja nemam još, meni ne piše. Ja, meni piše. Live prison, ajde s nama. Idete sa kolima do ove piste dole. Da. Hoćemo bus, hoću onda. Nemam put pre kolima, šta bus? Da. A čekaj da se štit obnovim, čekaj, ne trđam. Ali moram onda uništiti ove avione da bi ja mogao se spustiti. Dobro, čekaj. Sad ću još jedan ostati. Sam ti nemoj sebe uništiti, bit će dobro. I sletanje da isprobamo. Jo, ali kak je blizu bilo ovo zadnji put, Okej, okay, znam, vidim ga, dolazim taktički iza njega. Ima ih ispred još meho. Da, a gledaj je malo levo od tebe, ko ti dolazi. Evo go, ej, možemo u ovo. Možemo u ovo, ej. Zašto te čujem, insane, zašto čujem tvoja vila? Upadaj meho. Pa ti me čuvaš, moram da idem tu kod tebe. Ovo će ispred, mogu si ti ispred. Ode. Zatvori vrata meho. A dolazi novi, sam, niste više reći. Ja mogu da. Put sad u iza. Valjda 180 avion danas. Jebi. Prođe, ajde, ne. Prođe da mogu pobiti. Evo ga, gotovo. Ej, zaobiđu me. Jo. E, a meni više nema sreći. Meni isto neće piše. Isus ti. Mi je baš pametno ovdje iza biti. Daj zatvori meko, ne mogu ti ništa. Dobro, ali ti moćem pobiti. A vera. Da, viš Gara, čekaj, ja ti znaš. Uuu. Evo ti vidiš. Insane, što se dešava, glavna mapa. Rokaju me. Kaj, ovdje tamo? Aaaa, dole. Če tamo aerodrom, meho? Ja, značaj na to bi trašio, samo bi trašio. Ne, pa kaj je ovdje? Vraćamo se nazad, brate. Znači obok ti, destination. Sad ću ti ove policijske riješiti. Evo, spustio sam se. Evo, vidi, jesu sam ravno.
brat, gdje sam ja? Di si ti me, ti? A vidiš di Aero? A insane jebote, na njega idemo. Da. Aj, požurite, policija će. A jebite će. Ja ću vam pomoć. Tak da ću letit u zraku što dalje. No, neko koristi tebe. Šta ću? Tak, to mi piše čovječe, ja nemam kaj sad zaradi, ja ću vas čekati. Sa leve strane su vam vrata otvorena, da znate, kako lozit ću. A ti sam moraš da uništavaš te helikoptere. Da znaš, Stipe. Kao je policijka? Kad mi uzletimo. Dobre, požuri, evo spoduri. Imam to pod kontrolom, op, mene gađu. Požuri, ajde. Koji mi je vluđa desno, gdje ide posto? Opa. Ajde. Joj, leti direktno ispod mene. Ti si čuo? Evo, jedan sam sručio. Još drugi. I treći. Tako, odzvrk. Imaš još jedan. A sad ne vidjet, isto sam bio. Samo na ovom pogine neko, brate, sa padobranom kad skoči dole. A imamo jedan život, tako da možemo, ajde. Ne može, jedno. Ajde. Ko ostao posljednji? Idiot onaj. Pa bok. Kako je to dole na plaži, ali? Da. I možemo vodu pasiti? Ne, poginut ću. Neće. Evo, ja sam se spustio. Ja ću, evo, ne, obećajem pokušat se tu spustiti. Kaj si ti u planinu oči? Sej, nak, što ti bi... Preživio sam. Znaš koliko mi je ostalo, mrvica? To je to. Output. Tamo ovaj idemo da zakači se helikopter. Gdje on? Čujemo ga... Ja sam iznad vas, bilo ste mogli malo maknuti. Ja bih rado sletio. Di si? Da ne vidim. Iznad vas. Sunce. Beži. Di si? Beži da slučajno ne... O, vodu, ajde, vodi. Tako, gospodin sliječe, idemo. Meho, tebe ne želimo. Gdje ne? Bravo. Ja rekao se uvijem pa. Gdje onaj Tarzan? Ne treba on. On je utišao onim avionom. Da. Vidio vam Rusiju. Nemo se zabit sad, bok ti, nemo se. Jel vidim normalno li? Kamera mi promijenila se, zato sam zustao. Ne pucat jebote, nas murja ne lovi. Ne pucam ja, pucam ko lovi koji je pored mene. Prank. No nemo. Da ja. Nema. Šta ja? Ja samo letim, ništa više. Nemoj da pusti. Vidio da. Frank, šta? Nisam ja sad, jedem. Jede i pucao isto vrijeme, sramato. Nešto, brate, sjebo. Isuse, ne bi stao s opostali šir. Rasturili smo. Bravo! Gle, me, uplatim. A dobro, dotke sam ja sam dole bio. Ej, najbolji sam. Ti najbolji. 50.000. Kako moćno. First time bonus, evo je nešto. Da, onda vratim za onih turbo što sam stavio na auto. Da, 50.000. Moć. Dok, nisi dobio ovaj bonus. A da, to sam ja zato prvi put igram ovdje. Mhm.
da. Lagano, sudi bi se reći da sam ja odigrao najvažniju ulogu ovdje. Da. Ipak stara leti sa Helićem svuda okolo. Ma da. Ma to je, ja mislim. To što se mi klali već 80.000 puta. Duga priča. Ne veze, ne veze. Preduga. Neku kino misiju. To je ovo, bijeli mi ekran jebate. Opa, vidite, slavi se, tako je. O, tako je, ba ciga. E, nazdravlje, he. Komplet iz... O, gledaj kao Stipe što navalio, ej. Meni se još nije čitao, brate, evo ga. Stipe se još napio. Evo ga, evo Mehu. To je, to. Mehu nije prestao. Čamuka je. Ja cugam isto. Daj, Mehu, dostaje čovječ. Opa, otvorio nam se velom. I to je bilo to, ljudi, nadam se da su živjeli u ovom hajstu, možete se smijali, možda niste. Mi smo se dobro zabavili i to je bilo to do sljedećeg klipa. Veliki, veliki pozdrav. Bye. Bye.